kaže svoje, Zorice, reci ti svoje mišljenje o odnosu, o ovome, o ovoj situaciji što se Zvezdano krenuo Maji. Kako ti se čine oni kao par? Da li misliš da će tu biti nečega? Da li su ti kompatibilni po nečemu? Znamo svi da ti nisi podržavala Anđelu i Zvezdana i znamo zbog čega. E sada da vidimo kako ti je mišljenje sa ovom vezom sa Majom. Dobroveče gledaocima, dobroveče. Divni za drugari. Matora, srećan ti rođendan. Da si živa i zdrava 100 godina. Vidimo se sutra. I svima koji slave, tako je. E da, kad bi mogao da dođe pa DJ. Nešto mi... Jesi pitala, jesi rekla? Pričamo da. Sad, Zorica priča, ne. Ne pričamo o DJ-u sad. Izvali, Zoko. Da. Pitala si me mišljenje za... Sadašnju... Odnos nije veza, oni nisu u vezi, nego odnos. Taj odnos njihov. Da. Pa, lepo se druže. Lepo. Druže se od... lepo. Malo više od druženja. Pa, ne znam, ja sam pitala, je jebo, ništa mi nije rekao. Oni su, kako beše, sa prijatelji sa povlasticama, sa beneficijama. Da, je vezu se, Marija. Ne, nego nije ona stvar da se potruši tako da pun gas. To je moje mišljenje. Laga. Vozi Miško belu limuzinu. Koleganicu. Šta rekla? Tako da ovaj gas, pun gas. Nisam razmišljala, pitala sam Maju, onako bila sam direktna, kao i Slavnića. Nisam dobila odgovor, tako da posle toga uopšte nisam razmišljala, niti me... Da, realno. Kao ni prethodna veza, Zvezdana Slavnića. Tako da ovaj... Evo rekao sam majke. Hvala, ja verujem, Zoki, živa istina. Ma, biće oni, veruj mi, stvarno. Ti znaš kad ja ovaj, da sam iskrena, iskrena, tako da... ja ću pitati... Necu, pošto Neca je u svakoj temi 24/7. Isto ovo što je mene Marija Kulić pitala, pošto ja ne razmišljam, on razmišlja. A ovo? Da, isto. O. E da, naravno. Bez... Da. Ej, bez... Molim vas, dođi dom! Molim vas! Evo mi je na popu i si rekla sad stvarno pravo znaš. Ovo ipak, ovo si ipak dominacija. Ne čuje. Samo da kažem da je mene moja razredna Zorica Marković nagradila jednom peticom. Ne čuje, Mićo, šta si rekao? Hvala ti, razredna. Ovo si ipak dominacija. Ne, pa vidi. Mene zanima, zato što ja sam jako retko u kući, ne znam... Šalim se, gospod, možda se našao u svom. Za mno jebemo majke. Ti znaš da ja tebe volim, tako da nije problem. Također, Zok se moja dobro. Hvala, Zoku, na pitanju. Izvolite. Ne. Majo. Molim vas. Majo, aktivira se, Majo. Majo, molim te, sedi. 8-5-1-3-0-3-0 za malu Lanu. 4-7-4-3-0-3-0 za Stefana. E, naravno, i samo da se pohvalim da je meni moja razredna danas dala pet, to je Zorica Marković. Ovo je ozbiljna igra, istine, nemojte se zajebavati. Ozbiljna igra, ali Biljane, zaboravio si, ja se setih neki dan da smo stvarno dobili kartu za cirkus. Dali, ovo je... Ja čuvam ispod jastuka. Igra istine. Izvoli, Neco. Hvala. Igra istine, kakva razredna. E, s obzirom da me pitaju mišljenje... Da li si ikad protumačio igra istine? Znači, ovde se igra sa istinom. Mišljenje... Odličan naslov. Ovo je ozbiljna tema. Koliko ja mislim, ova tema drma zadrugu i da zbog ove teme... Ajmo, nemamo igru istine. Ajmo, Neco. Evo ovako, hvala. Što se tiče ove velike... ovog velikog prijateljstva... A ne, ja bih volao prvo da počnem od Maje. Maja mi je veoma interesantna osoba. Pogotovo kada kažu da je kraljica realitija, da. Obožavam ovakve kraljice realitija. Osobe koje dotaknu najveće dno, a onda kažu da su kraljice. Njihovo dno je na vrhu. To mi se sviđa što je njihovo dno na tronu, kao što kaže Maja. Jedino što mi je žao što Maja ne može niže. Mislim da je ono baš ono dno dna dotaklo sad ovim postupcima. Koliko god ljudi govorili da Maja ništa tu nije kriva,
Mene je žao Maje, jer Maja nije svesna svoje nesvesti. Nije svesna koliko je u stvari... Ne brinite se vi za Maju! Ne, koliko je u stvari nesrećna! Maja je jača nego ikad! Miljane, ozbiljna je igra istine. Ozbiljna je igra istine. Nije svesna koliko je u stvari nesrećna u dubini duše. Doživjela je i spala je na to da se od jednog ozbiljnog reality igrača bude... Ja sam najozbiljniji reality igrač, prvo ću ti to reći. Kako? Tako što rašireš noge? A drugo, ne. A drugo, ja sam ta... Doduše, mi smo ti zbog koji vi sada imate igru istine, a ne nominacije. Što znači da je narodu napolju zanimljivo da gleda izolaciju? Meni je drago što postoji izopačen narod koji voli da gleda seksualne odnose. Moje dno je na tronu, istina je, ali isto tako, vi ste radili ovdje isto loše postupke, ja ne mislim da sam ja uradila ništa loše. Sve sam transparentno, otvoreno rekla, nigde nisam ispala licemerna, dvolična, dupljak, sam rekla. Mi smo Zeki... Evo ovo je klasičan primjer, kada neko ne zna za sramotu. Otišli u pakao, iako izgledam kao anđeo jedan trenutno. Da, obilazimo krug ove pakle, jako nam je lepo. Divno. Možete nastaviti. Evo ovako, ovo je klasičan primjer kada devojka ne zna za sramotu. Kada svoju bruku smatra nekim velikim uspehom. Ako je biti dobar reality igrač, biti Maja Marinković i raditi ono što radi Maja Marinković, što nažalost sve devojke u kući kopiraju, sve devojke žele da budu Maja Marinković, nažalost, sa svojim postupcima, prolaženjem kroz stakla, jebavanjem sa strane, mešanjem u tuđe veze, u tuđe brakove, onda ja zaista ne želim da budem najbolji reality igrač. Danas mi je Maja rekla da nikada neću uspeti kao reality igrač. Ja se slažem, ne želim da uspem kao reality igrač, ne želim da budem neko ko će da se jebe. Naravno, ne želim da budem, ne želim da se mešam u tuđe brakove, u tuđe veze, ne želim da budem najnemoralnija osoba, najbeskrupuloznija osoba. I od gore ima najgori, a to je Maja Marinković. Maja Marinković je pokazala da je definitivno dno dna i baš zbog toga smatram da kraljica realitija i da njeno dno, o kome ona priča da je na tronu, apsolutno nikome ne bi poželeo. Zato si jedna, zato što ne postoji veće dno od Maje Marinković. Iz kog razloga? Danas se Maja naljutila što sam ja uništio njenu igračku. Ali, Maja se nije setila da je ona uništila mnoge živote ovde. Razvela čoveka, pa je ovde rasturala mnoge veze. Pa je se mešala u brakove, pa je izdala najbolju drugaricu, pa je najbolju drugaricu uzela dečka. Ako je to velika reality zvezda i neko ko treba da bude uzor, onda zaista ja želim da budem kao Maja Marinković, najpoznatiji i najveća reality zvezda. Ako si jebo igračko, sad ne možeš da se opereš preko ovih stvari. Kakav si manipulator, sad sam krenuo od tebe. Sad si krenuo od mene. Ti si jebo igračko i sad si ljud. Njena sranja da opravdavaju tvoje lomljenje igračka. Tako je. Njena sranja, ja sam samo uporedio. Ako je moja uništavanje igračke veći blam od njenog blamiranja ovde, onda sam ja zaista najgorosim. A uništio Jeste. Evo, ako što se tiče Zvezdana Slavnica. Šta bi što se tiče? Pa pošto su me pitali šta mislim o vašoj vezi. A mi nismo u vezi, brate, kao prvo. Ovako, o vašem odnosu. Kom odnosu? Svakako Lakrdija. Isto kao što je Miće rekao za ovaj odnos, ja smatram da ovo je još veća Lakrdija. Od čega bi Lakrdija? Pa zato što nemate... Što se družimo? Jel imate emocije jedno prema drugom? A mogu se družim s nekim? Ja sam rekao da ćete podržati u Zadruzi 7. Ali čekaj, kakve veze ima sad? Čekaj, ti meni sad objašnjaš da ti mi namećeš da je ovo veza, da je ne znam šta... Ne, odnos, izvini, moram. Kakav odnos? Ti moraš da mi objasniš kakav? Ne znam kakav odnos. Pa kako znaš da komentariš? A kako znaš da komentariš što ne znaš? Zato sam i jedva čekao da bude još jedna igra istine, da ne bi mogo da gledam tamo odnos. Ali čekaj, objasni mi samo jednu stvar. Ako ti ne znaš šta je, kako možeš da komentarišeš nešto što ne znaš šta je? Ja ne znam šta je, samo vidim da je užasno. A šta si vidio užasno? Užasno. Ja sedim pored nje ovdje. Čim se ne puštaju klipovi vašeg seksualnog odnosa, znači da je užasno. A, čim se ne pušta, znači da se nije desilo. Znači da je užasno. A šta ako se ništa nije desilo? Pa desilo se. Kako znaš? Pa pričaju po kući. Pa pričaju po kući. Prvo pričaju za tebe, pričaju za mene po kući. Čekaj, evo da te pitam. Jesi lupio šamar svoje bivše devojice? Ne. Priča se po kući. To nije istina, ne, ja ću vam ga skočim da odbranim nešto što nije istina. To je rekao Mikica. A viš kako pričaš? Šta si rekao? Mikica je rekao. Ništa Mikica nije. Mikica je rekao. Evo ono što ti kažem iskreno. Posvađali smo se, rekao mi je kako... Gurno je jeste. Šta? Gurno te jeste, ali... Nikada me nije fizički nasrnuo na mene, niti bilo kakav šamar. Ja ti kažem da si tu čuo od Mikice. To, okej, Mikice. Ja tebi to ništa nisam rekao. Ako si to rekao, nemoj da pričaš nešto što nije istina. Mikica, od tebe krenuo. To se nije desilo. Ja tebi rekao. Ja s tom nisam ni pričao na tim zvanju. Da se desilo, ja sam prva
koja bi došla dobro, i napravila bi kaos. Reci, pošto ona kaže sad da nije on rekao, nego ih pričaju mnogo po kući. E pa samo došlo, pričaju ću ja sve da djelom. Pa reci ko priča. Ne, ja sam čuo Nikicu. Ali ko je bio tog momenta tu? A po kući si pričao. Ja ću samo da kažem, tog momenta tu su bili Mikica, Aleksandra Nikolić i Filip Car i ne znam da li je bio Mića, ne sjećam se više. Neco, ja sa tobom na tu temu... Ja sa Filipom ne pričam, ne pričam ni sa drugim ljudima. Ja s tobom nisam na tu temu ni pričao, nemoj da važem. Zorice, ko je rekao tebi? Kogoda je rekao, nije bitno, rekla, kazala, napravi se priča koja ne postoji u kući milion puta. Ja sada kažem i želim javno da demantujem da on mene nikada fizički nije, da me ošamario bilo šta, da me udario sutro, ništa. Ne želim da se pripisao nešto istina. A da drago mi vređao, da me psovao, jeste, u toj raspravi sam i ja njemu svašta rekla i to je to. Neću da mu se pripisao nešto što se nije desilo. I drago mi što smo to rekli. I molim vas da više nikad niko dobro nešto tako ne kaže. Bravo. Jer bih ja prva došla i rekla svašta što mu rekla. Ne, ja pitam ko je Zorici rekao, a meni jesi rekao. Nisam, i nemoj da lažiš, sad si lažo, jer se sve snima. Ispred paba si mi rekao. Ispred paba si mi rekao. Ja znam i hvala ti što si mi rekao. Znači da te osobe koje su oko tebe kruži koja nije istinita, razumiješ? Znači da je osoba oko tebe lažu, koja se druže sa ja tobom lažu. Ja ti evo kažem evo ja ti i svima kažem vam kažem da vam začepim usta sa tim, jer to nije istina. Ja sam kraj samo sa tobom tome pričao. Stani ovako. Ja ću vama obavljati kamar, ako nastavite da pričate ja o samom. Ja sad kažem, ko bude rekao da je ja meni izvesno palio samar, dobit ćeš ovačinu od mene. Mikica, Bojan iz prvi. E, toliko. Hvala što si potegao, to je stvarno ružno. Eto, ja volim kad potegnu. Okay. Ali trebao si da kažeš javno. Hvala Zorice što mi je rekla, jer sam mu sve upućen. Trebao si javno da kažeš. Ja sam upućen, ali ja nikome nisam ništa govorio. To je isto. Dobro, aj nastavi nominaciju. Evo ovako, što se tiče Zezana, tako. Ček. Ne, samo, sačekaj. Čekaj. Samo da uzem nešto. Generalno, što se tiče Maja Marinković, ja sam rekao sve. Što se tiče Zvezdana, znam da Zvezdan ne voli da sluša tuđe komentare. Da ne voli da sluša tuđe komentare, da ga povređuje tuđe mišljenje. Gde si? Marija! Dođi brzo. Dođi op, brzo, ozmi, ja ti kažem. Op. Ajde. Ili ga Zvezdan ima. Zatvori vrata, teta Marija. Znam da Zvezdan ne voli da sluša tuđe komentare i da ne može da podnese tuđe mišljenje, zato i dolazi, ide iz... mislim, celim imanjem je harao da zapreti svima da ne smiju ništa da ga komentarišu, jer će da bude kaos. To se Zveki šalio. Ja se toga ne plašim svakako. Svakako mislim da je Zvezdan... u stvari, ja sa Zvezdanom volim da se zezam i volim da se sprdam, ali ništa više od toga. Jer sve ovo drugo što radi je za mene potpuno pogrešno. Kao što mi je pogrešno ono što je uradio prema Ani Ćurčić. Ovo što je uradio prema meni je prava stvar. Ovo što je uradio prema tebi, pa tebi je sve prava stvar. Tebi je bitno samo da dobiješ ono što želiš. Tako a to je da budeš glavna tema, bar u nečemu. Aj ja! Pa eto, što se tiče svega toga, ja prevaru kao prevaru bilo kakvog tipa ne podržavam. Kako to sam i rekao, prevara, bre, ne podržavam bre, ni ono što se desilo. Ne podržavam ni ono što se desilo Anđeli. Alo, čuo sam eto od Mikice da je šamar zbog toga ja nisam podržao. Da li ste vi mene slušali pažljivo kada sam vam ja rekla da su neke stvari neizbežne? Je se dogodilo? Jeste... Ja mislim, Majo... Ja mislim... Ja... Ja sam jako... Ja mislim, Majo, da je jedino što je neizbežno... Ja sam neko ko... Što je neizbežno u ovom realitiju da neko ima seks sa tobom. Jer si ti zaista veoma velikodušna... Ja sam fatalna žena. Ne, veoma si velikodušna što se tiče svega toga. Da. Fatalna žena, neizbežno. Što se tiče, ali me nije žao. Ali ja sam uradila nešto što sam želela. Ali nisi tema ti. Nisam, ne igram nikakvu igru. Ja sam rekla od prvog, ne od prvog dana, Bože. Od kad smo, eto, ušli u taj neki flert. Ali nisi tema ti, Majo, pričamo o Anđeli Đuričić. Kako nisam tema ti? Ti si samo tu bila iskorišćena kao pijun. Nisam. Ja sam tu i tu sam. Ali moram da vam kažem da sam svesna ja da mnoge boli sada ovo što se dogodilo. Ali, Miljane, u pravu si ti. Svi treba da obuku Magnum trenerke da ih nose. Jer ipak... Ekipa Magnum. Ekipa Magnum, Magnumi su najjači. Tako da, ja bih volio da neke stvari su neizbežne. Ja sam kod Đedovića, pozdrav za njega na intervju, rekla da je, kako se kaže to, put, ne mogu sad da filozofiram. Uglavnom, znamo šta hoćeš, na kraju strpljenje se isplati. I ja sam rekla, nisam je niti sigram, niti ovde radim nešto lažno. Sve radim iskreno, transparentno i mnogo sam iskrenija za razliku od većine
ljudi koji se foliraju. I ubice su iskrene, pa na kraju odu zatvor. Tako je, Mirjane! Ali ona je to pregledala. Da se dobije udarac u jaja. Nikakvih gubitaka nema. Nisam to ja rekla, to su komentarisali to jutro. Ja ne komentarišem takve stvari. Ja samo kažem da su... Tu je, to je, čujemo se. To je nešto bilo dok smo se onako vukli. Ali predsjednik komisije je pregledao i nema nikakvih oštećenja. Ne, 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 sve je super. Sve savršeno funkcioniše. Sve je dobro. Tako što se tiče, ja sam sve okej. Majo, mogu da završim? Možeš, izvolite. Hvala, sedi, pošto smo o tebi pričali, a i pričat ćemo o tvojim nemoralnim i divnim postupcima. Zahvaljujem. E, što se tiče Zvezdana Stanića, već sam rekao, sa njim mogu da se družim, mogu da se zezam. Dobar mi je za sprdnju što se tiče žurke, ovako sa strane i sve to. Ali sve što se tiče njegovih, sve što se tiče njegovih postupka ovde, on i sam zna da ja ne podržavam. On zna da ne podržavam prevaru bilo kakvog tipa, ono što se radi o Ani, to već zna što sam ti već natrljao na mozak 100 puta. Yes. Ne sviđa mi se ni ono kakva god Anđela bila, ta vrsta prevara, ni to mi se ne sviđa. Dobro. Jer smatram da je ona mnogo toga isto dala, koliko si i ti dao, ali smatram da, eto, koliko god i ona ima, i ona, jedino što mi je žao nje jeste njeni godina i to što ima roditelji. To je su, bolje zato što ima malo godina da će pređe sve. To mi je, samo mi je toga žao. Ovako mi nje nije žao, jer je sve to zaslužilo. To je dobro, zašto nemam puno godina i pređe ali se preko svega toga. Ali moje iskreno mišljenje, koliko god ljudi govorili da ti nisi elokventan, da nisi rečit, smatram da imaš, da si najinteligentniji u kući. Hoću ti reći zašto? E, što? Nije mi ništa. Ne, rako da si hoću ti reći temperatura zašto? Dobi. Ja ne znam zašto si najinteligentniji. Smatram da, da si onako, da si odličan, odličan manipulator. Emotivni. Emotivni. Samo emotivni. U odnosu sa ženama. Ne, i malo i sa ljudima, ovdje u kući. Ozbiljan si manipulator. Ozbiljno manipuliše masu. Ne uloše nešto. Ozbiljno, pa Boga mi u njegovu korist sve ide. Meni je top. Kako moj evo ovako, prvo, evo sad ću ti kažem. E, a ti si se prvo, pomirio sa devojkom pa si kurčiš sada. Prvo evo ovako, kad, slušaj. Samo da znam. Kada su ušli ljudi, kada si ušao u kuću, sa svima si se družio. Svima si ušao pod kožu u tom smislu da si, da si svima postao drag. Pa tebi nisam. Yes. Jesam. U tome je stvar, što si i meni postao drag. Ali, imaš, ima jednu stvar. Ti imaš, imaš ljudi kod tebe imaju izrazito, prema tebi imaju izrazito strah u poštovanju. Ma daj. Kad bi ti znao šta ljudi... Ona bi me prebila kao... Kad bi ljudi sa strane... Pa, Zorica i ja. Ugazila ko slinu. Zorica i ja. Dobro. Ko ja da. Kući? Ko hoće? Ne vede, ko još u kući? Miljan, Mikica, Janjuš, car. Da sam muško, ja bi te olešila od batina. Pa baš ne mislim. Ja mislim. Najozbiljnije, olešila bi. Ja ne mislim. Išivali bi se sa mnom iz zezanja. Ali se baš dobro druže s tobom. Pa družimo se... Evo, e, slušaj, ne znaš što mislim da si emotivni manipulator. Prvo prema ženama. Majo! Viš ti to? Slušaj, evo ovako. Kada je ušla Ana Ćurčić, svi su bili na njenoj strani. Ili jesu? E, onda si ti, ona je naravno izdala... Znam šta će kaži. Onda ona je izdala stvari koje je izdala. Ali da li je i malo ona njenim ponašanjem doprinala to da se tako okrene? Ali si ti svojim dinim, s obzirom da tebi ljudi više veruju da te vole, ti si, ja smatram da si ti svojim postupcima... Maja, Anđela, on. Hvala. Molim te. Hvala, sedi. Molim te. Zakoširuj temu. Pitala sam Ana, ovaj... Sedi. Anu nećemo se vam nisi pitala za mišljenje. Za mišljenje trojke. E, dobro, onda ću mišljenje o tebi drugi put. Sadašnje trojke. Što se tiče trojke, već sam rekao... Da, izvini. Što se tiče trojke, već sam rekao da mi se ne sviđa ovo. Da mi se ne sviđa... Trojka, trouglav. Trojka, ovo je, ovo je zasigurna trojka. Da mi se čin kao čin ne sviđa, ali da mi nije žao ni jednog trenutka Anđele Đuričić. Iz kog razloga? Zato što je sve sama tražila. Iz razloga zato što je sama inicirala... To Zorki trebaš da odgovoriš. Inicirala... Da, gledam tebi. Zato što je sama inicirala druženje sa njim, muvanje sa njim, tražila je zadatak da bude... A znala je da je zauzet. A znala je da je zauzet. Ušla je kasnije, gledala je reality, znala je da flertuje, znala je da je neko ko izgleda i sam kaže da je eto, švaler po svemu tome. Ušla je, zagrizla je i sada se opekla. Smatram da je stigla njena karma koja je minimalna za razliku od onoga što je zaista trebala da dobije. Trebala da dobije 10 puta jače, ali mislim da je Bog pogledao u ovoj situaciji. Koliko god oni pričali da, eto, da je ona... da je ono sad ovako bezgrešno i sve to. Mislim da je samo Bog pogledao da se izvuče iz svega toga. Koliko god oni pričali da ona jadna žrtva, ovo ono, ne. Dobila je priliku da se izvuče iz svega toga, ali smatram i da će posle svega toga da mu oprosti, jer nema dostojanstva, jer je svojim ponašanjem pokazala zaista koliko je jadna, koliko onako nema... Pa možda rame uz rame je sa Majom Marinković. Samo što je Maja Marinković transparentna.
a ova je još gore od nje. Ponašanje nje je za razliku... Znaš, Tara Simo kako se ponašala? Tara Simo je mala beba za nju. Toliko neurotična, bezobrazna, samoživa. Shvatili smo da najviše voli sebe. Ona najviše voli sebe od svih. Gorda. Da, gorda je. I ako je nešto, ako je nešto što kod nje onako presudno, jeste da najviše voli sebe. I da je zbog toga dobila ovo što je zaslužila. Što se tiče odnosa, iako mi se ne sviđa njihov odnos, iako mi je odvrtan, više podržavam ovaj tip odnosa nego njihov odnos, jer je njihov odnos klasičan bila lakrdija. Od starta bio to. Da, od starta bila lakrdija. Smatram da je ovaj deo tamo zaista potonuo, kao što mnogi misle, jeste potonuo. Od samog početka kada je bilo to da su oni imali nešto, oni nisu ništa rekli konkretno. I dalje navijaju za tu ljubav za koju ja mislim da apsolutno nije ljubav, da nema ni trunčicu ljubavi, jer da čovjek voli, kako čovjek može da vara ženu drugi, koju voli. Njih troje. Ja ste konkretno pitala za njih troje. Da. Konkretno, eto, to je to što se tiče. Svakako... Hvala ti, Neco. Ti dalje podržavaš ljubav, Mićo. A ovako, a za Mikicu jako lažeš. Baš lažeš. Ti lažeš. Mikice, postoje snimci. Meni Zorica to nije rekla, a ja znam. Vidiš kako znam. A ja ću da pitam Filipa Cara.